apelujemo na naše građane da zaista se pridržavaju preporučenih mera, jer to je zaista ovde jedini način da se zaštitimo od infekcije, od širenja virusa, tako da se nadam da će naši građani poslušati savete i da ćemo u narednim danima pratiti naravno situaciju i nadam se da će broj novozaraženih biti manji.